Šta znaš kako? Pusto mi, bez njim, kazno mi je. Pusto? Pa gledam koga da... Da ovde stavim, da me ne ugušim. Stavi mene. Ovde na ovaj krevet. Pa ti si tu. Da, isti đavo, i ovako možemo da pričamo. Pričamo. Samo ovako, uzdužno. Ovako bi poprek. Pa bolje da pričamo uzdužno nego poprek. Da. Jer ako se popreko budemo družili, ti će zajebalo. Ne zajebalo. Ustani od mene, ustani od mene, ustani od mene. Koliko si visok ti? 2.11. Nemoj da me zoveš ljubavi. 2.11, a ti? 1.85. 1.80. To je najjača visina. Da. Znaš i kako čovjek skoči, kuneći se, doživi nervni slom, pošto će mi se napraviti.